uradimo poli linije. Šta radim da gledam u tebe ponje? Ko se sme? Samo ona nešto zezna. Pa vidi kako, bre, evo ako ću, nešto ovako sam u ruke. Pa tako mi zgodnije nego ovako, evo ovako. Možda se ne sme, što ti sme? Bog Sandra? Ko je sa Sandra? Sandra Afrika, seksi Sandra. Da, seksi. Vrela Nela. A to mi se ne sviđa. Pa Sandra, što po slatko devojčica. Crna, slatka, zgodna. Tanja, pa ja bih rekla da je slatka kad bi meni rekla ono što je tebi rekla. A šta ti je rekla? Nešto što bi možda i meni rekla. Glupost. Ma mlati, rekla je Tanja da bi nešto radila s njom. Bilo seksa. Pa zar nisi znala da je Sandra lezb? I da ona u kući samo bila iskoradi reda. Pravila se da je hetero, ona uopšte nije hetero. Ma je. A još, šta sve neću čut? Šta sve neću čut? To sam ja čula od nekog. Videli ste u prolazu i ti sad sve znaš. Ma nisam, majke, mi to mi je neko iz kuće repetitura. Ma ne, jasno. Ej! Ali dobro, nebitno, mislim, ako je lepo država, ako nije, isto je podržava. Kritikuje nešto. Ali ja je ne bih održavala, to je sigurno. Nije, nije. Ne bih je mogla održavati, ja gde je dohodim polomila bi se. Svatka ona meni, majke. Samo da onaj, ovako ne stavlja. Meni se više sviđa, sviđa mi se ovo njena nož. Ne se fizički ne sviđa uopšte. Lepo je nova. Lepo je nova frizura. Nisam baš uopšte. Svatka mi, majke, mogu već mi baš. Pripobim se nisu. Pa kako sam bio znao kako? Pa nije ružno. To mi se nije. Ba, svaka žena je lepa na svoj način. Ima mi frizura, ono, ko gospodjan, kako žena. Kako je, ba. Fujka. Nije opušen. Jebem, nije komično. Kako god ne valja. Ako ćutim, ne valja. Ako pričam, ne valja. Ako dođem u goste, ne valja. Ako legnem na krevet, ne valja. Ako zovem da spava pored mene, ne valja. Ako, kako, ko? Ne, Bože, da mu plati. Znači, mogu da ti ustav. Kada ti od krevet, onda stupi ti tako sad. Dobro! Šta se? Ajde, ona to kaže, znaš šta, da bi ti rekao i da bi došla tamo. Da ti, pa zašto je Tanjin krevet prazan? Baš bi ja došla kod tebe, imam prazan krevet. Možeš da ovo je. Nemoj. Lizica, znači, nemoj. Čovjek se zaluzije, to nije normalno. On misli da može sa svakom ženom da bude. Drag si mi, ovako si mi drag, ali ja ti čekaj, kažem... Čekaj, ko je uopšte život... pričao o tome? Da bi... Ama ko je uopšte ja pričao... Čekaj, ko je uopšte pričao? Pa shvati kao šalu. Ko je uopšte pričao o tome? Drag mi je momak, stvarno kao prijatelj to, ali ja u životu ne bi pogledala ovako nezralog muškarca kao prijatelj. Na stvarno u životu. I ti sad pretjera je. Pretjerala ne, meni, mi je. Nisam pretjerala, ja sam njemu rekla iskreno, on je meni drag, stvarno mi je drag, znači je dobar momak, vidi se da je dobar. Ili okej momak. A ba mogla da smo ova manj, šta misliš? Ne bi mogao nikada, iskreno ne bi. Šta ti interpitaš, mi sram te bila, žove, ladeš ovdje od taka, s kojim jedeš isti. A on je meni drag, on je meni stvarno drag i vidi se da je dobar momak i lep je momak, ali on u životu, od svog života ne zna šta hoće. A mi da ti ovdje kaže da ne postoji teoretka šansa da je smugaš. Pa ja nisam ni pokušao. Ako ona kaže da nema šanse... Sada dobro, možda je to provokacija, nadam da ja pokušam. Joj! Aj, molim te, pokušaj. Razmišljaj malo, pa nisam nijedan. Molim te, pokušaj, ja sam ugrožena. Pa ti hoćeš da pokušam, pa da name godneš, onda si riba. Odbila si Manuela i riba si. Dobro, čekaj, pa u tom delu lezi get. Ali Manuel je Manuel, bra! Gledaj.